Najavljujemo večerašnji događaj. Fudbaleri Srbije počinju kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Ispred stadiona Rajko Mitić je naša Sanja. Očekuje se velika podrška navijača. Da li će i kada ulice oko stadiona biti zatvorene? I naravno, kad je Sanja najbolje da navijači dođu? Ja mislim da je najbolje da bi im dali pravu podršku da krenu polako već od popodnevnih sati. Neće biti izmena u saobraćaju, mada će biti jake policijske snage duž celog grada. Navijače Irske videli smo već u jutarnjim časovima u predelu Slavije, verovatno se vraćaju iz noćnog života, vole i oni Beograd. Večeras kvalifikacije naše reprezentacije u 20:45 za svetsko prvenstvo. Ovo je tek prva od 10 utakmica koju će naša reprezentacija igrati i koje vode do svetskog prvenstva. Ako je red, red je da i mi već krenemo na svetsko prvenstvo. Radovali smo se medaljama u Riju, red je da malo podelimo sreću i sa našim fudbalerima. Još od 2010. godine naši fudbaleri nisu bili na svetskom prvenstvu. Podrška će biti potrebna, zato dođite svi da bodrimo naše fudbalere. U našem timu je sjajna atmosfera, tako da se nadamo jednoj lepoj pobedi. Još jednom kažem, ko ne bude u stanju da dođe na stadion Rajko Mitić, neka gleda prenos direkta na RTS-u od 20:45. Toliko odavde. Studio. Hvala Sanja, red je da podržimo naše fudbalere. Slažem se, zato izvolite lepo na stadion Rajko Mitić.